Hoće li predstojeći izbori zaista biti izbori za uspostavljanje odgovornosti u državi i prema državi, kako se to navodi u sporazumu koji su potpisale opozicione stranke i grupa intelektualaca? Šta u sporazumu piše i koji su principi koje opozicija na ovaj način usaglasila? Kako će izgledati kampanja pred nama i da li je već početak pokazao da su skinute rukavice? O tome govorimo u temi jutra. Naš gost je Arismo Obsesijan, predsednik Nove stranke. Dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da krenemo od toga. Imali smo uvid u sporazum. Vi ste juče potpisali. Ja sam ga poneo. Vi ste ga i poneli. Prva stavka je dogovor o nenapadanju. Je li to moralo napismeno? Pa znate kako, očigledno je moralo. I očigledno je dobra ideja gospodina Tanacković, Tamare Tripić, Radeta Radovanović, Vesna Rakić-Vodinović i celog tog apela, da ne nabrajamo sad sve, ima i dosta. Dakle, jako je dobra ideja da se to ipak formalizuje. Da ipak, pogledajte, ja sam se godinu i nešto dana zalagao da sednemo za jedan sto. I evo, ti ljudi su nas juče okupili. Zar to nije bila lepa slika? Ja mislim da je to i za građane lepa slika da su lideri svih tih stranaka seli tamo zajedno. Već kad vidite tu sliku, vidite da ima nade, da ima nešto da se promeni. I ti ljudi su zaslužni za to. Dakle, oni su to uspeli. Mi možda u opoziciji nismo uspeli da se sastavimo. Oni su nas sastavili i rekli, ok, ajde, ovo su osnovne načela svih vaših programa, stranaka i svega. I to smo potpisali juče. I to su prvo evropske stranke, da se razumemo, pošto jedna stavka je da ćemo se zalagati za što pre ulazak u Evropsku uniju Srbije. Ima jedna od tih stavki. Nije bilo Narodne stranke Vuka Jeremića? Pa nisu došli, da. Pa to je pitanje za njih zašto nisu došli. Ali s obzirom da su oni u koaliciji sa njihovim partnerima koji su bili, pretpostavljam da je to na neki način. Oni sada nastupaju u toj koloni, tako da zajedno su. Ali hajde da malo analiziramo i taj sporazum. Jedna od stavki jeste i kontrola izbora. Kako planirate da kontrolišete izbore? Pa to je isto dobro sa njihove strane što je jedna od tih stavki kontrola izbora. Dakle, nijedna stranka, nijedna kolona, nijedna lista nema kontrolore baš za sva biračka mesta. Zajedno imamo skoro sigurno, odnosno sigurno imamo. Tako da, postojeća koordinacija, naime, dogovoren je sastanak već u sredu ljudi koji će kontrolisati implementaciju ovoga i ljudi koji su iz štabova, lista i ostalog stranaka koji će sedeti i pokušati da iskoordinišu kontrolu izbora, da svako biračko mesto bude popunjeno, da nemamo negde više, negde manje itd. Jel mislite da je to izvodljivo sada u ovoj situaciji u kojoj se nalazite? A druga stvar, znali smo već... A zašto mislite da nije izvodljivo? Pa pitam ja vas. Ja mislim da je izvodljivo. Naravno, mislim da se i ovaj civilni sektor malo podiga od sada, da se malo manje gledaju razlike, da insistiraju na tome da malo manje gledamo razlike, nego da vidimo šta je zajednički interes. Zajednički interes i po ovom dokumentu, a i po onome što sve liste te proevropske opozicije govore, jeste da se promeni ova vlast. Bez toga nema napretka Srbije. Ni ka Evropskoj uniji, ni u privredi, ni u ekonomiji, ni u zdravstvu, nigde. I to vidimo već 10 godina. Vreme je da se to promeni. Da bismo to uradili, ovi ljudi su nas okupili i rekli, evo, ovo su neke osnovne stavke koje morate da poštujete u krajnjoj liniji i bit će sve okej. A dobro, već 2 godine znamo da nam slede izbori. Je li ovo moglo da se dogodi u nekom trenutku ranije? Ovo je moralo da se dogodi ranije. Ovo, ako znate, bio sam ovde 100 puta, ja stalno govorim da ja čak, ajde sad, bio bi preveliki optimista, kažem, još uvek se nadam da je moguća jedna lista. Verujte, samo zajedno možemo protiv ovakvog mastodonta koji se zove SNS. Zaista, ne možemo da te čarke, to o nenapadanju, pa to je potpuno besmisleno u trenutku kada imate ispred sebe takvog političkog protivnika koji je sve živo. I vi sad kao ko je šta radio u prošlosti, manje više svi su zajedno radili nešto u prošlosti, pa znaju šta je ko radio. To treba staviti sa strane. Prošlo je 10 godina, prošlo je 20 godina od nekih događaja, prošlo je čak i 30 godina od nekih događaja koji se sada vade. Govor mržnje koji mi imamo od strane SNS-a se prenosi na opoziciju. Mislim, ne kritikuju po društvenim mrežama ili šta ja znam ljudi na jedan normalan način. To su teške reči. Onda se političari malo tu uzjogune. Nismo ni mi imuni na uvrede i ostalo. To treba da se stavi sa strane. Treba da se govori o politikama. Šta nudimo vama građanima? Jedan optimizam da se proširi i da ljudi se prijave da budu kontrolori što i rade. I referendum nam je pomogao u tome.
jer su se ljudi ohrabrili i rekli vidi, vidi, ovo može da se desi. Možemo nešto da uradimo. E sad, je li ovaj sastanak sada ovakav kakav je? Stavlja tačku na probleme sa kojima se opozicija suočava? Pa ne, ima još problema, naravno, ali otvara ključna pitanja za početak svega. A to je ovo, nenapadanje, Evropska unija, mediji, znači najosnovnije stvari za koje se zalažemo, pa makar deklarativno. To onda su ljudi došli i rekli, evo sad potpiši tu, pa ima tvoj potpis da ćeš to i poštovati. I kontrolisat će nas zajedno sa nama. Uzajamno ćemo se kontrolisati u svemu tome. Ovo nije pravno obavezujući sporazum. Ovo je data reč. Tako je. Jel mislite da će svi poštovati tu datu reč? Pa ja ću poštovati. Ja to poštujem inače. Sve što tu piše jeste nešto što je, mi imamo konferenciju Nove stranke sad, sutradan u subotu. Neke od ovih stvari mi inače usvojamo pred izbore koji su ovde stavljeni. Tako da ne vidim problem implementacije. Ako neko drugi ima problem, onda je to njegov problem. Ali evo, da ne bismo prekršili već tu prvu stavku da sad pričamo o drugima, ja pričam o Novoj stranci u meni. Dobro, hajde pričamo o Novoj stranci. Naprednjaci su predali listu, socijalisti su predali listu. Zna li neko sumnjao? Šta će biti sa vašom strankom? Pa mi sutra imamo tu odluku. To je telo koje se sastaje, znači to su delegati iz cele Srbije. Imamo sutra konferenciju na kojoj će se glasati o tome da li idemo u koaliciju sa SDS-om. I to će biti sutra u 12 sati počinje. Ja se nadam da će biti sve kako treba, po onome što dobijem kao informaciju, tako da se može očekivati da ćemo koaliciju potpisati u nedelju ili čim pre posle te konferencije. Ta odluka je doneta zahvaljujući tome što smo imali političku saradnju s njima, znači nije od juče, što smo razmenili danima, pričamo o tome šta će biti naša kampanja, šta je naša politika i tako dalje i došli smo do toga. Naravno, tu će biti i druge organizacije, ali okosnica toga će biti SDS i Nova. Dobro, zbog čega SDS, a ne recimo SSP? Opet prva tačka. Pa dobro, mislim, pitam vas. Odlično, odlično. Pa jednostavno nije bilo moguće ostvariti komunikaciju. Tako bih to nazvao. Dakle, iz nekog razloga. Znate, i to je nešto što u opoziciji već duže vreme vlada i opet sam zahvalan ovim ljudima, a to je ko je prava, ko je lažna, ko je bojkot, ko je ovo, ko je ono. Stalno imamo, kažem, ispred sebe ogromnog neprijatelja političkog, protivnika. Nekog ko ima taj catch-all sistem, ima ovo je za NATO, ovo je za Rusiju, ovo je srpski svet, ovo je za... Znači, on je sve pokupio, a mi pričamo o tome ko je šta, neki mali greh. Ja sam čovjek koji prašta. To je neka hrišćanska osobina. Dakle, ja sam svima sve oprostio. Ja nisam bio nikad u policiji, svi su oni bili u nekoj. Ja jednostavno ne vidim razloga. To meni sad smeta da stanem rame uz rame sa tim ljudima. A ako su pogrešili, to je bilo davno prošlo vreme, idemo dalje. Gledamo malo napred, da ne te bitke iz prošlosti da bijemo. Kao što znate, bila je nekad velika demokratska stranka. Ona se manje više podelila u neke druge. Ti neki njihovi neraščišćeni problemi su nešto što i Nova stranka ima. Znate, kad neko ode iz Nove stranke, on onako hoće da pokaže da je dobro uradio što je otišao, pa onda malo napada Novu stranku i tako su verovatno svi radili. To treba da ostane iza nas. To je nešto što, mislim, normalan čovjek ide napred, gleda koliko se okrećemo nazad, udarit ćemo neku banderu ovako. Treba napred da se ide. A dobro, sad... Ali ne napredno, samo napred. Govorili ste vi o tome da treba da se ide u jednoj koloni. Ako već govorimo o jednoj koloni, zašto onda cela opozicija nije stala u jednu kolonu? Pa nismo uspeli da se dogovorimo. Očigledno je to naš promašaj. To jeste odgovornost političara. To će se pokazati četvrtog. Da li smo bili u pravu, da li smo pogrešili... Ja tvrdim da, i nije to da sam ja izmislio to tako, to zaista pokazuju svi parametri da je to način, pogotovo za republičke izbore, stanete i, znate, juče ste videli lepu sliku, zato sam i počeo tako. To je kadar koji svakom građaninu daje nadu. Nemojte da tu nađemo nekog ko nam ne odgovara, nego da nađemo nekog ko nam odgovara. I juče svako mogu da nađe nekog ko je proevropska opozicija, ko mu odgovara. Mislite da to vide birači kojima se vi obraćate? Pa da, da. Ja mislim da birači takve stvari bolje vide i mnogo više vide slike nego naše reči. Jer znate, ljudi nemaju vremena.
Ova kampanja će i biti takva. Ja ću voditi takvu kampanju. Vi imate ljude koji ustanu ujutru, vode dete u obdanište, trče na posao, rade, kupe decu, prave ručak. Kad oni imaju vremena da se informišu? Nemojte misliti da su društvene mreže imanentne svim ljudima u Srbiji. To je jedan manji deo ljudi koji eto, ima vremena i tako se informiše i tako dalje. Te ogroman broj nevidljivih ljudi koji grce, rade po dva posla ljudi. E, tim ljudima hoću da se obratim. Mislim da je vreme da ti nevidljivi ljudi, imate utisak da je sve super ovde. Kao da ovo stvarno što priča Vučić i ovi, ja ih zovem trgovci nekretninama, oni su ko agencija za nekretnine, ovi SNS, kao da svi otkupuju se stanovi, zida se, ludilo, sve je super. Vi imate ljude koje niko ne vidi. Apsolutno u Srbiji. Kad idete po Srbiji, vidite ljude koji su, ono, rade dva, tri posla, trče, deca, školuju se, ovo, ono. Znači, jednostavno, te ljude, tim ljudima treba da se obratimo. Da bismo mogli da im damo nešto, moramo da razvijemo ekonomiju. Ko može danas da razvije ekonomiju? Pa videli ste ovi veliki sistemi, ludilo, isto i tako. Imate mala i srednja preduzeća. Ako za jedan radni vek čovjek koji je krenuo kao preduzetnik sa jednim malim preduzećem dospe da bude srednji, ako mu država pomogne na taj način da ga rastereti, da mu ne smeta makar u tom poslu koji on radi, on će napraviti i rast BDP-a i rast svega ovde. A nemojmo se zanositi da ćemo ovde imati nešto što imate u najrazvijenijim zemljama i ostalo. To je početak. Da bismo to radili, moramo da imamo obrazovane ljude. Dakle, ako izdvajate za vojsku, tolike pare. Ako izvedete za BIA nevidljivi budžet, koji god budžet da uzmete SNS-u, ima jedan stavka BIA, niko ne zna zašto ide ta lova, bukvalno, vi onda apsolutno imate taksu ekološku. Ok, zašto ne bi imali taksu za obrazovanje? Koja ne ide u budžet, nego ide direktno u obrazovanje. Za 10 godina vi imate ovakav rast svega. To je najčistija, najtačnija investicija u obrazovanje. I na kraju, pošto je ekologija, vidim da je najinteresantnija tema i da su svi to, ja sam zdravstveni radnik, ja sam stomatolog. Džabe vam ekologija ako nemate dobar zdravstveni sistem, ako nemate dostupno zdravstvo, ako nemate reformu. Znate, sve ste reformisali, u 30 godina imamo reforme svega, osim zdravstva. To, zidanje bolnica, kupovine aparate, to je jedan deo i to je ništa. I morate imati jasnu koncepciju i politiku kako da reformišete zdravstvo, jer imamo posljedice loše ekologije, zagađenje i ostalo. Znači, mene interesuje da se bavim i posljedicama toga što imamo, a ne samo da sklonimo uzrok. Da, treba da se bavimo time, ali treba i da lečimo. I još jedna stvar, samo i da završim ovim, a to je, znate, stalno se u Srbiji priča o herojima, o ratovima, pamtimo te najcrnije trenutke. A vidite, zdravstveni radnici tih 90. godina su bili veliki heroji, i medicinske sestre, i lekari, i tehničari, i svi. Radili su za minimalnu platu maksimalan posao. Jer taj sistem, kad je rat, sankcije, bilo što, ne sme da stane. I u reformi, to je problem, on ne sme da stane, on mora da stalno radi. Dakle, ti ljudi su zaboravljeni. I evo još jedna grupa ljudi kojima moramo dati priznanje da su bili heroji tog vremena. Jednostavno, to su naši heroji. Sad COVID. Pa ko su heroji borbe protiv COVID-a? Pa naravno lekari i zdravstveni radnici. I mi umjesto da to guramo, da kažemo, e ljudi, mi imamo stručnjak, imamo ljude koji nažalost odlaze u Nemačku ili gde da tamo rade, daj da ih zadržimo ovde, to su naši heroji, to su ljudi koji nam trebaju ovde i njima ću se obraćati tokom kampanje. Pa dobro, evo i SNS će se izgleda obraćati njima. Prva na listi je doktorka Danica Grujičić. Doktorka Danica Grujičić, jedva čekam duel sa njom. Tako da i mi lekari imamo kukolj. Stvarno tako mislite? Da. Zašto? Pa zato što, znate kako, ja radim ceo život u privatnom sektoru. Neki lekari lukrativno šetaju s funkcije na funkciju. Direktori, čuda i ostalo. Drugo, daju izjave koje su krajnje netačne medicinski. To je bilo oko COVID-a, a i bilo je oko uranijuma u siromašnju. Dakle, ta gospođa je imala napravljena je komisija koja bi trebalo da utvrdi štetnost posljedici i ostalo. Ajde baš da vidimo šta je ta skupštinska komisija uradila. Ajde neka ona pročita izveštaj toga. I vidjet ćete da nije bilo u pravu. To je sad gurnuto po tepih, puj pike ne važi. Imate neki koji su sad ministri, tamo ministarke u stvari, koje su govorile, e, ta komisija će pokazati, sad ćute. Evo, izvadit ćemo to da vidimo. Ajde pokažite nam šta ste utvrdili.
da malo ovom narodu pokažemo da te šarene laže, to ko je zao, ko je... Uvijek nam neko drugi kriv. Imamo ovdje heroje, imamo ljude, imamo novinari koji su heroji. Tako da nemamo razloga da tražimo krivca, nego da tražimo ljude koji su dobri, zaslužni, hoće da rade, hoće da ova država bude normalna evropska država 21. veka. Dobro. Hajde, vi se dogovarate sada u subotu. Jel imate... Glasamo. Glasate sada u subotu. Jel imate nekih ideja ko će vam biti kandidat, ko će biti nosilac liste? Ko će biti vaš kandidat za gradonačelnika Beograda? Da, ali... Da, ali ne. Da, o tome ćemo pričati kada i koalicioni partneri stanemo zajedno, zaista. Mislim da ne bi bilo u redu da ja sada... Još ima nekih sitnica koje se onako fine tuning, što bi rekli ovi vaši ovde kamermani. Znači, ima još nekih finesa koje hoćemo da uradimo, zato što postoji, znate, ova koalicija ima jedan težak zadatak. Ne sme da ostane na stolu ni jedna mrvica, jer će je Vučić pokupiti. Dakle, mi pokušavamo da skupimo sve snage koje su protiv ovog režima, da budu na listama i da idemo protiv ovoga. Na građanima je na kraju to da ocene kako smo radili, šta smo radili, da li vredimo ili ne. E, dobro. Žalili su se pojedini učesnici izbornog procesa da notari ne mogu da stignu da obrade toliki broj potpisa i da zbog toga to prikupljanje potpisa ide sporije. Jel vam to deluje verovatno? Da. Mislim, to sam lično video na nekim prethodnim izborima. Postoji. To je užasno spor proces. Da je samo spor proces, nego imate tu i svakakvih stvari koje ste... Recimo, mi smo imali slučaj da je neki notar upisivo pogrešan datum. I onda vam to vrate. Onda smo imali da popunjavaju crnom olovkom umjesto plavom. Tako da, sabotaže postoje. I mislim da se fama oko potpisa toliko podigla da u stvari sad imamo kontrolu opozicije. Znači, mi znamo da su ovi istarali za vreme praznika 50.000 ljudi da tamo daju potpise. Znači, potpuno ludilo. A onda znamo da je to bez veze. A onda kontrolišemo opoziciju koja srlja, bori se, grca i tako dalje. Dakle, ja nemam uvid ko meni skuplja i kako skupljam. Baš u svakom selu Srbije ili gradu i tako dalje. I to nema ni jedan predsjednik stranke, bilo koje. Mislim, nemamo vremena. Ja se sad bavim trenutno politikom, šta ću s vama pričati sutra u kampanji sa protivnicima svojim i tako dalje. Dakle, ta fama oko potpisa je nešto što meni kao čovjeku ovako smeta, jer je toliko naporan proces da gubi svoju svrhu, verujte. Ali naravno, treba da ima svako 10.000 potpisa podrške, bez toga je glupo da ide na izbore. Samo kažem, ceo proces je doveden do jednog totalnog apsurda i stvarno je... Postoje sad i ti overitelji i tako dalje. Ne znam koliko ćemo sad mi sad ovde notari, ovde overitelji. Zaista taj deo ne mogu da vam govorim, pošto ne znam. Jasno. A sad moram da kažem samo da su se iz Javnobeležničke komore Srbije obratili našoj televiziji i oni su naglasili da nikada nije bilo otkazivanja. Dakle, oni nisu otkazivali nikome mogućnost te usluge, nego jednostavno fizički nisu mogli da stignu. A evo, imali smo priliku da vidimo, eto, juče je SPS prikupio 20.000 potpisa, SNS prikupio 20.000 potpisa. Neophodno je 10.000 za prijavu. Šta se pokazuje tom količinom prikupljenih potpisa? To je uvijek bilo da onaj koji je vlast ovom prvi prikupio potpisa. Zato i kažem da je apsurd. Znači, došli smo do toga. Gledajte, vi kad osnivate stranku, znači političku stranku, ne grupu građana, pokret i tako, vi skupite 10.000 potpisa. I vi ste tada dokazali da imate stranku. I ono, ako je politički aktivan, malo se i gubi potreba za stalno prikupljanje. Drugo, to isteruje neke pare. Dakle, to nije sad baš da je jeftina stvar da vi to radite. Međutim, ok, takvo sam pravila igre, to ćemo uraditi. Oni time pokazuju mišiće i viču, mi smo glavni. Drugo, svi vole to prvo mesto, kažu ljudi koji se bave izbornim tim procesom, da to nosi, ne znam, 1% dobiješ na to što si na prvom mjestu. Eto, recimo, to je nešto što hajde da im verujemo. Kažu da čak i onaj posljednji dobije 0,5. A možda je lakše reći svojim biračima za okružite. No evo, da, keca i to je to. Nemojte da pogrešite. Dobro, pretpostavljam da će predsjednički kandidat vaše koalicije biti Boris Tadić. Pa. Ukoliko reši da se kandiduje. Tako je. Jel mislite da on ima veće šanse nego Ponoš?
opet tačka broj jedan. Ja lično mislim da je najvažnije da se Vučiću odvuče što veći procenat. A mislim da kandidat koga mi kandidujemo će sigurno odvući određeni procenat. I to dobar procenat. Znači, i dati mogućnost za drugi krug. Ko je taj ko će sad biti prvi u opoziciji? To je opet pitanje takmičenja opozicije. Što bi rekao Tadić, borba za prvog na Titaniku. Dakle, to se ne radi. To je bez veze. Cilj je da imamo što više. Da pokrijemo možda što šire biračko telo. A ne da se sad trkamo ko je prvi, a ko je drugi. I onda da vređamo ono ko je drugi, treći ili nije bitno. Bitno je da ovaj ne pređe 50%. I to je to. Dobro, jel mislite da je to sada u ovoj i ovakvoj situaciji u kojoj se nalazi naše društvo realna stvar? Samo ako bude izlaznost povećana. Znači, na građanima je da shvate koliko je važno. Na nama je da ih motivišemo, da im pričamo prave stvari, jer sada su građani koncentrisani na politiku. Ovi dva meseca, sad će svi i ovi što ne stižu da prate, će pratiti na neki način. I sada, ako im se dobro obratimo, ako budemo imali zrelu, dobru kampanju, ako nam novinari dopuste, ako mediji dopuste, onda ćemo valjda i podići izlaznost. Time se smanjuju šanse Aleksandra Vučića. I vi vidite da odjednom Miša Vacić više nije kandidat, verovatno Dačić ide bez kandidata, oni će podržati. Vidite da i on sam smanjuje broj kandidata koji bi mogli da odvuku, pa makar i jedan taj procenat. Pa dobro, deluje kao da je gužva na desnici. To je, ako mene pitate, to je bitka za novog Šešelja. I ko mislite da vodi? Pa ne znam, ne bavim se desnicom, iskreno vam kažem. Dobro, hajde da sad moram da vas pitam i to. Pomenuli ste malo pre da postoji zameranje ko je šta radi u prošlosti. Jel mislite da će birači zameriti to što nema, recimo, novih lica, pa na kraju krajeva u vašoj koaliciji? Pa evo, ja sam novi. Dakle, pa ja mislim da je to isto isforsirana priča, nova, stara lica i ostalo. Znate, ja znam sve te ljude, ta stara lica. I verujte, kad sedim u društvu, mom društvu, Dorcelskom, i onda pitaju, ovaj je rezan, imao tu aferu, ovaj radi ovo, imaju nadimke ti ljudi i tako dalje. Ja uvijek kažem, a gde si to čuo? Pa kao nije važno. Pa važno je. I onda uvijek dođemo do nekog tabloida, do ne znam čega, i nema tačno, on samo zna da je to tako. Naravno, postoje neke stvari koje su se dešavale u prošlosti. Ali, po Bogu, ljudi, Boris Tadić, on je kriv za sve. Iako su svi ti ljudi radili sa njim. Naprosto, ja ne mislim da je iko kriv. To je gotovo, ljudi. Ti ljudi više nisu na vlasti. Oni sad imaju pravo se bave politikom. Nakon 10 godina, pa nisu ti ljudi krivi. Ni Dragan Đilas, ni Boris Tadić, ni Ponoš, ni niko nije kriv što su ovi sada na vlasti. Krivi smo mi ako ne izađemo na izbore i ne glasamo. Onda smo mi krivi. I tog puta je odgovornost podeljena. 50-50. Političari i građani. Četvrto, moramo se pogledati u oči šta smo uradili. Ako nismo uradili, dobro, imate skok u dalje, imate troskok. Onda je ovo onaj prvi veliki korak koji se pravi u troskoku. Hajde, idu sledeći izbori. Hajde da vidimo kako, da se povežemo u Skupštini u krajnjoj liniji. Zašto da ne? Ovo što su ovi ljudi uradili je dokaz da mi, da neko ima sumnju. A šta će da bude sutra kad uđete u parlament? Hoćete da se razilazite, hoćete prelazite kod naprednjaka, hoćete... Ne. Napravimo jedan bedem ogroman protiv ovog režima, da se deremo tamo u Skupštini, da osporavamo, da dajemo amandmane. Ja mislim da će to biti okej. Dobro. Skupština je u prethodne 2 godine bila, recimo, jednolična. Kako mislite da će izgledati Skupština u narednom periodu? Pa ja mislim da ćete vi imati puno posla. Ja mislim da će N1 imati puno posla. S druge strane, ja mislim da su ljudi žedni više te parlamentarne borbe. Malo smo i zaboravili kako to izgleda. Tako da i ove afere koje se iznose i ostale stvari, zamislite kad se to radi u Skupštini. Kad imate poslanička pitanja, kad je tu ministar, kad pokušavate, ako smo opozicija. Ali, Boga mi, ako smo vlast, onda ćemo mi imati tu kontru, pa ćete opet imati puno posla, jer će, naravno, ta opozicija nas napadati. I to je nešto što, priznajete, nedostaje.
Dobro, drago mi je što mislite na nas. Pa, samo na vas i mislim. Dobro. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za televiziju N1. Pratili ste našu temu jutra. Ostanite uz Novi dan.